da vidimo šta ima novo ovde. Slušam Croato sa Mirzu i ne znam nekog još, ali čuli ste da se pojavila priča da je Huda nešto sletio sa autom, a Croato su se desilo auto isto što i tak. E, snimak postoji Croato sa ovog onoga. I slušam sad Croato sa kaže u Hrvatskoj ne pokriva osiguranje ako je tako auto uništeno. Kasko, koliko ja znam, pokriva svuda. E sad, Kratos nešto mulja. Ali Maja je tražila da igra sa njim. Vjerovatno tražila da joj priča. On sad o tome, on nije htio. Već traži Mirzu da bi imao veću gledanost. Isto kao i Huda. Čeku da se završi utakmica reprezentacije gdje je on bio na utakmici. Huda inače ide na sve utakmice Bosne i Hercegovine. I ima priča da zato reprezentaciji loše ide. Jer Huda tamo bude specijalni gost. E, ali Huda nije zanimljiv za ovu priču. A Kroatus, evo gledam Kemijes, hoće kod Kroatusa u live. Baš sam šokiran. Ono je jezivo. Nije mi jasno kako ona govori da pokušava Kroatusa da doda u live kada su njih dvoje prije 3 noći pričali da su blokirani. Ne mogu da se sjetim tačno ko je. Kroatus pričao Maji kako je. Nije ona njega blokirala, već i on nju. Sad ona kod njega u live i upravo je ušla Kemes kod Kroatusa u live. Evo, ušla je Kemes kod Kroatusa u live i policija je pregledala kamere, pričaju Kroatos, drugari Kroatos ovu priču nije htio da priča Maji, a Mireli priča. I Kemez se jako potresla zbog ovoga što se desilo Kroatosu. Ali da vam ovamo detalja, sinoć, malo ovih sočnih prepričam šta sam sve uhvatio. Ali pričali smo u live-u da niko ne zna gdje Kroatos živi. Šta mislite, zašto je to? I evo ovdje imam prvo ovako. Znao sam da će ovo. Kroatos kaže, mogla si mi ti dati onog fiću. Kroatos inače kupio Kemes novo auto. Novog, iz fabrike. I sada je kaže, mogla si mi dati onog fiću da koristim dok. Ona kaže, nek te da Golfa onaj neki tamo ima. Nema ona od toga ništa, ali ovo, prvo ovako, Mensura su pomenuli u Eliti. Kako je, Krčavin, da nekom je rekla kako je Mensur kad došao u zadrugu, prvo trenirao, pa onda potonuo. Valjda psihički. Ne znam. Ali slušao sam sinoć Mensura i Mirzu na TikToku. Posvađali su se. Kroatos i Keme su ostali sami u live. Nije mu valjda ovo neka fora da se pomiri sa njom. Ne znam, da vam završim priču za Mensura i Mirzu. Ima ovo je možda ekskluziva, možda neka Mirzina priča. Ali Mensur imao jako podršku, tražio da igra sa Mirzom, pobjeđivo ga. E, i onda kaže idem da igram sa Kroatosom. A Mirza mu, čekajte ovako, Mirza. Sjećate se da vam u live-ovima govorim da Mirza je najbolje igrati na TikToku sa Mirzom, jer on tvojim gifterima govori, ma kakvi oni, eto, ostali su bez para, to je sirotinja, i time navlači ljude da te giftaju još više. I Mirza je najbolji zbog toga, mislim, Mirza tako kad priča, svi se naljute ovi što giftaju nekog drugog i još više ga giftaju. E, on je to sinoć radio, Jenk, i dosta mu je, nije Enke, ovo Mensur. I dosta je Mensur Coinsa podrška bacila, samo da Mirzi pokaže da nije u pravu. Ne znaju da to Mirza radi namjerno. E, ali onda Enko izađe iz live-a i Mirza se naljuti. Ali, posle toga, Mirza je pričao sa, mislim, Šaljom. Mirza kaže da ima informaciju da je Dalila u drugom stanju.
i da je zato otišla tamo, da je to, ne znam, nešto da bi to obavila stručnije ili tako nešto. Jel neko još čuo, nek potvrdi u komentaru, molim vas, jer ovo ipak možda je ekskluziva. Stvarno, ono ekskluziva jeste, Mirza je to rekao, samo da li je tako ili nije. I šta mislite, je li u pravu Mirza da je dalila u drugom stanju? Ne znam, eto. Ali, što se tiče Maje, Kroatos priča Kemes kako on zna da je to neki klošar plaćen da to uradi za 200-300 evra. Ali Kroatos i Kemes sada najnormalnije u live pričaju. Izgleda da Maja odlazi, ispada iz kombinacije. A Maja sinoć kaže, ne pominjite mi ni Vepra, ni Garfielda. I onda objašnjava da ko je Vepar, ko je Garfield. Izgleda je Maja, izgleda bila zagrijana za Kroatosa. Ali posle ovoga sad, ne bih rekao da možda je zato i ugasla live. Jer njima podrška ide, piše u live, evo ti Kroatosa sa ovim, evo ti ovoga sa ovim. Ne znam da li je Maja. Maji se očigledno sviđa Kroatos. Barem tako, takav sam ja utisak stekao. Ali Kroatos izgleda, fali mu hrabrosti da priđe Maj. I ne znam, Janjuš je sinoć Filipa, ovaj Filip, ovako, prvo je Janjuš, noć prije, pobjedio Filipa. A Filip sinoć Janjuša, 4-0 sam gledao. Ne znam kako je peta partija završila. Ali vidio sam da je Janjuš izgubio i da je ljut i sve, ali evo još jedna ekskluziva. Filip i Janjuš su zakazali 20. decembra. Ja mislim da su u 10 je Filip upalio live i kada su mu rekli šta se desilo Kroatos. Šta me briga za Kroatos, kaže Filip. Vjerovatno zato što zna da je Kroatos Majinu dvarač. Ali kod Janjuša sinoć 1000 ljudi u live-u, niko neće mi da mu tapka. Ne znam. Ali, Filip i Janjuš su zakazali big match na TikToku 20. decembra. To je petak. Znači da ni Filip ni Janjuš do 20. decembra ne ulaze u elitu. Jer ne bi zakazali meč na TikToku. I 20. decembra, do 20. decembra ne ulaze. Ali posle, koliko ja znam, Filip ulazi. A dobro se ova Maja snalazi na TikToku, sinoć je gledam s nekom djecom, kaže im, ušla u live sa njima da igra jedan meč. Ne stidite se, ja sam teta Maja, opustite se i zabavljam se. Teta Maja je baš snašla se na TikToku. Zanimljivo je gledati Kroatosa i Kemeza. Da li Kroatos nije ovo sve sa Majom izvodio? Gdje smo mi možda stekli utisak da Kroatos ne da, nema hrabrosti da priđe Maj. Već samo igra sa Majom, ne bi li Kemez napravio ljubomor. I da se onda pomiri sa njom. I baš ovako nešto sa autom da izvede. Ne znam. Kaže Kroatos, ne znam, nema nikakav osjećaj komu je to uradio auto. Neka krene od onih gifterki koje su ga najviše izgiftale, pa ih on blokirao, možda je neka od njih. I ni Aljo večeras nije igrao sa Majom, ali on bio sa Hudom na utakmici. I za Kroatosa ne znam da li je ovo neka igra, ali za Hudu sam siguran. Bio na utakmici i čeka tamo po američkom vremenu kad ljudi dolaze na TikTok, jer to je Huda. Dobro, Kroato sad malo hoće Kemes da on, kažem, kad bi znao ko je, ne znam šta kažem, šta sam u stanju napraviti. Ne znam, ono, 30 cm da poraste,
jedno 70 kg da se ugoji i da bude opasan. Jer ovako kad pokušava na TikToku da glumi opasnost i ne uspijeva. Mislim, ne znam ja kako vi gledate Kratos, ali ja gledam kao neko ko kad bi se sreli, ono, ja bih mu pružio podršku za ovo što mu se desilo. Drugari, ne, Kem je z njemu priča svoju verziju koju on i želi da sluša. S Majom nije htio igrati, sa Mirzom je samo privukao Kemez, a sad Kratos i Kemez igraju. Drugari, izgleda se, Kratosu, ne znam da li se sviđa Maja ili ne. E, Alex, ne znam da li je bila na TikToku. Bila je sinoć nešto malo. I ako ide tako malo, to znači da ide onim sistemom svoje, diže 100 dolara na dan, neće da ima ništa sa ovom ekipom ovam. Ne. I ako nije na listi, to je još bolje. Jer ima svojih sigurnih 100 dolara i to je to. Ali Kratos, nije on htio ni Filipa da učini ljubomornim, mada jeste. Jer čim Filip kaže šta me briga za Kratos, daj da igramo. Znači da mu Kratos nešto smeta. Smeta mu zato što je u Majinoj blizini. Ali Kratos se nije stidio od Maje i to kako da kaže. Već je htio da Kemez napravi ljubomorno. On je Maj slagao da su njih dvoje, Kemez i Kratos, na bloku već mjesec nešto. Prije 20 dana. Isto ovako ih ja gledao u live na TikToku. Maj to nije htio da kaže. Kratos je izgleda htio da Maju napravi ljubomorno. Jo, ja sam više dosadan sa Kratosom, ali bitna je Maja, nije Kratos. Ne znam da li ovo Kratos sam izveo ili nije, ali sigurno je to iskoristio da bi sada pričao sa Kemez. Sad, o kojoj temi pričaju, kako će da traži kamere i od komšiluka i to. Ne znam. Kratos je preko Maje htio da dođe do Kemez, da se pomire. I ne zanima me da li je to on sam sebi ili nešto tako, ali dobra mu je ovo fora bila da se pomiri sa Kemez, ali barem nam je sad Filip relaksiran i može za 3 dana da ima meč onako, da ne razmišlja da li je Maja sa Kratosom. I šta mislite ovo? Da li je istina ovo za Dalilu? Mirza kaže da mu je to neko javio.